Dobar dan i selektoru i Filipu Đuričiću. Evo dva kratka pitanja za selektora i jedno za Filipa. Selektore, da li imate neki osjećaj posle ova dva rezultata na startu kvalifikacija da se nacija malo trgla i da se ponovo zainteresovala za srpsku reprezentaciju? Pa generalno da, po pisanju medija, iako ja retko kad čitam medije, ali vidim da su zadovoljni onim što smo uspeli da prikažemo ove dve utakmice. Tako da je to jedan put kojim želimo da idemo i da ih još više ubedimo da ćemo se uvek boriti i da ćemo uvek igrati za gol više i da ćemo stalno biti tim koji napada i koji se ne boji nijedne ekipe. U sav respekt prema bilo kome protiv koga budemo igrati. Ali ovo je još veća obaveza, naravno, sada da nastavimo da jednostavno usrećimo ljude. Drugo pitanje je, da li ste upozorili vaše igrače da se uvek pojave neki Gurban Gurbanova ko pogrešno procene protivnika? Pa njega pamtimo, naravno, ali nadam se da do toga neće doći, a upozorenje će dobiti večeras. Tako da nismo još pričali o utakmici, to ćemo večeras uraditi, ali oni su dovoljno pametni da shvate da ne postoji jedna laka utakmica više, bez obzira na ime i prezime protivnika. Ali naravno, sa moje strane će dobiti informacije koje su potrebne za ovakvu utakmicu. Lično smatram da je ovo zaista jedna ekstremno teška utakmica, ekstremno težak protivnik i sa tim saznanjem mi moramo ući u tu utakmicu. Ući, odigrati i završiti je na način na koji mi želimo. Ali samo uz najozbiljniji pristup. Ok, kratko, Filipe, je li prijelo danas na ulicama Bakua? Pa jeste, iskreno. Moram reći da sam prijatno iznenađen. Sam prvi put ovde i stvarno me grad kao grad iznenadio, kao što je mister rekao, izuzetno čisto. To je neka prva impresija, bukvalno posle građevine. Vozili smo se autobusom 10 minuta, baš smo komentarisali nikako da prođe ovaj lepši deo grada. Znači, sve je stvarno fantastično, tako da je jedno veliko prijatno iznenađenje i ostalo je opet čitira mistera da ponesemo kući još ta 3 boda. Selektor je pre početka kvalifikacije rekao da će najteže utakmice biti protiv Luksemburga i Azerbejdžana. I evo je prva od tih teških u nizu. Hoćete li ozbiljno shvatiti? Da li ćemo ozbiljno shvatiti? Mislim da je malo neozbiljno pitanje. Ali svaka sledeća je najteža po meni. Tako da Azerbejdžan moramo da shvatimo isto kao što su shvatili Irsku i Portugal. Možda Portugal ima veći individualni kvalitet, ali ne znači da će nam biti lakše. Tako da moramo ući isto jako skoncentrisano, sa motiv mislim da ne treba da napominjem, svako od nas je jako motivisan da igra za svoju zemlju i ono što je najbitnije, mislim da momci shvataju da sutra neće biti lako, a da je to velika prednost za sutra. Hvala puno i srećno. Hvala. We'll be right back.